Prvo da pozdravim sve prisutne. Što se tiče sutrašnje utakmice, sigurno se očekuje jako bitna utakmica, jako teška utakmica za nas, samim tim što ćemo u Novom Pazaru igrati bez naših navijača i to je sigurno veliki hendikep za nas, ali jednostavno naš cilj se zna, znači da odemo u Novi Pazar i da pokušamo da odigramo najbolju utakmicu ove sezone i da se vratimo u Beograd sa 3 boda. Opet ponavljam, neće to biti ni malo lako jer Novi Pazar ima jako dobar tim, iskusan tim. Imaju posljednje 2 utakmice, imaju 2 pobede, znači puni su samopouzdanja, ali ono što je najbitnije i ono što i moji igrači moraju da znaju, mi smo Crvena zvezda i nas ništa drugo ne zanima osim da se vratimo u Beograd sa pobedom i sa nova osvojena 3 boda. Idem u Pazar koji je poznat po vrućem terenu. Žao mi je što se ova utakmica igra bez publike jer to nije dobro za fudbal i mi Pazarci imamo svakako dovoljno motiva za pobedu. Mi bodove za titulu, a oni za 4. mesto. Treba svakako i respektovati protivnike jer ima iskusne igrače koje je doprinalo da igraju dobro u prolećnom delu. Ipak ja verujem u nas i nama je ova pauza dobrodošla da se spremimo što bolje za ovu utakmicu i idemo za pobedu i za nova 3 boda. Pa dobro, jedni problem koji imamo to je Ristić. Ristić koji je povređen i koji, na kog nažalost ne mogu da računam za Novi Pazar. Što se tiče Parkera, on se vratio, osjeća se u dobrom stanju, osjeća se jako dobro i Parker će konkurisati za mesto u timu protiv Novog Pazara. Nema, sve ostali su zdravi, orni i spremni za utakmicu sutra. Pa dobro, sigurno da je smetalo jako ako imate 22 igrača u pogonu, a trenirate samo sa 8 igrača, sigurno da je to puno i da jednostavno to nije dobro, ali jednostavno šta da radimo, mi imamo puno reprezentativaca, to je, eto da kažemo, nešto pozitivno u svemu tome, ali najbitnije da su oni vratili zdravi i da jednostavno, da kažemo, juče smo prvi trening odradili svi zajedno i danas ćemo odraditi drugi trening i jednostavno posle treninga putujemo za Novi Pazar, da sutra očekuje ta utakmica za koju se nadam da ćemo pobediti i vratiti se u Beograd sa novo sve na 3 boda. Pa dobro, Grujić i Jovanović su odigrali 3 utakmice po 90 minuta, Luka Jović je jednu igrao 75, pa jednu nije, drugu nije igrao i treću je igrao 45 minuta, koji je odigrao fenomenalno, tako da kažemo, njih dvojica su se možda više istrošili od Luke, ali jednostavno i oni će isto biti u konkurenciji za Novi Pazar. U dobrom su stanju, vratili su se, najbitnije je samo da nisu povređeni. Pa kao što sam i rekao na početku, prvo ne može niko da obeća sad 10 pobjeda do kraja, niti mi, niti, da kažemo, u ovom trenutku prvoplasirani tim. Sigurno da je mnogo lakše kad se priđe prvoplasiranom timu na 2 boda. Nama nije, sad ja ne želim da opterećujemo igrače sa titulom, da je to neko moranje. Sigurno da mi želimo da odbranimo titulu, ali nam je najbitnije da se trudimo da svaku sljedeću utakmicu odigramo što bolje i da je pobedimo. Tako da u ovom trenutku lakše se diše sigurno. Na 2 boda smo od prvoplasiranog tima. Trudit ćemo se da do derbija pobedimo ove naredne utakmice i da kada, što se kaže, dočekamo derbi ovde, da li sa ovako, da li sa 2 boda razlike ili da se može ta da će se to možda istopiti, da bude isti broj bodova, ali kažem, nije to toliko bitno. Bitno je da pobedimo u Novom Pazaru i za mene Novi Pazar najbitnija utakmica, a o tituli kao i svaki zvezdač, naravno da mi to želimo, ali nije nam imperativ i ne želim da stavljam imperativ mojim igračima da moraju da osvoje. Ne mora se ništa, ne mora se pobediti 10 utakmica do kraja, iako mi to jako želimo. Prema tome, fokusirani smo samo na Novi Pazar i da pokušamo da se vratimo iz Novog Pazara sa novo osvoje na 3 boda. Pa dobro, Novi Pazar, mi ćemo u suštini ići tamo, igraćemo protiv Novog Pazara kao i protiv svih ostalih ekipa. Znači, pokušat ćemo da ih napadnemo, da pokušamo da rešimo utakmicu što je pre moguće. Kao što sam rekao malo čas, Novi Pazar je jako dobar tim, imaju iskusni igrače, imaju, trener im je Milorad Kosanović, koji je jedan najboljih trenera u Srbiji. Prema tome, čeka nas teška utakmica, ali jednostavno naš cilj se zna, ja verujem u moje igrače, mi smo Crvena zvezda, moramo da napadnemo Novi Pazar u sred Novog Pazara i da pokušamo da pobedimo. Što se tiče terena, jeste on malo manji, ali jednostavno to nama, kakav je njima, takav je i nama. Prema tome, moramo da probamo da odigramo bolje nego što smo odigrali protiv Napretka iz Kruševca i da pobedimo utakmicu. Pa dobro, sad, jesam, čuo sam za njegovu izjavu. A dobro, šta da kažemo sad, Dede Bosančić je dobar momak i očigledno još, da kažem, ajde, nije se privikao na Crvenu zvezdu, ali ja ću mu danas objasniti šta je Crvena zvezda i šta sme da u novina, šta ne sme. Nije ništa poremetilo, to je njegovo mišljenje, on smatra da treba da igra. U ovom trenutku ispred njega su i dobili šansu koju su iskoristili Kataj i Stojanović i prema tome i dobro je s njegove strane što on želi da igra, ali jednostavno to nije za novine, mi smo Crvena zvezda i sve što ga zanima
moja vrata kancelarije su mu uvek otvorena, treba doći da popriča sa mnom, a ne da daje takve izjave, ali ću me danas u četiri oka objasniti kako treba se ponašati.